je bio i siguran sam da znate o čemu se večeras ovde radi, a u toku noći ćete saznati još mnogo stvari kada budu za drugari odgovarali. Pitanje se će za Damira. Ok, zašto si ljubomora na Mihića? Jao, kako si pogodio, care? Pa jesi. Nisam, majke mi moje mile. To bi bilo ljubomora. Samo tiše! Ja mislim da je on ljubomora na mene. Zašto? Pa sviđa mu se Marko, a ja i Marku se ovako družimo. Opa, trica sa zvonom. Sa zvonom u razeru. Ono iskreno, najiskrenije. Što bi ja bio ljubomora Mihića? Znate kako, Milan, evo sad ću ja da vam odgovorim. Odmah si usto. Kako on završi, naravno. Samo namisli mikrofon. Odmah čovjek usto, nije ti dočekao. Reći porazio. Znači, ste završili gospodina Zilanta. On je na tebe ljubomora, kažeš. A gospodina Zilanta koji je završio, ja bih da kažem o čemu se radi. Ali vidiš kako vrijeđa. Ostavi sad. Ovako. Kada sam bio na Roštilju i snikersu i kafi malo pre, i Coca-Cola beše, koliko se sećam, čuo sam neke glasove koje su dozivali. Jedan od glasova je bio gospodin Demiro, što naravno, pošto narod sve vidi, sve zna, kamere mogu joj da potvrde. Na klipovima, on je drmao kavez. Drmao je kavez, to je prenesno značenje kavez, naravno. Pričajući, desi, hoću, brate, da ti se izvinim, tako nešto, bio je sa gospodinom Carem još par ljudi. Oteću ti Miju Jovanović, ona će, sad ću kod nje da idem i sve. Mislim da je u stvari gospodin Demiro, Milane, ljubomor na mene. Da je to neka skrivena ljubav između Mije i Demira. Ja verovatno, Mija, nisam to znao, ali ovo prvi put se susrećem tome. Ako je u pitanju ta ljubav, ja im želim svu sreću. Ako mogu da izazovem još jedan poljubac, ja ću to vrlo rado uraditi. Ali vidim da... Ajde, poljubac! Pa ne smeš, pa šta je to? Čekaj, rekla si da si poljubila i da si bila sa ljudima od 55 godina, nisi smela sad da poljubiš jednog Demira, ovako lepog dečka. O čemu se tu radi? Ja sam rekla kad se mene svidi momak, ne bi se tu godine tako izgleda ni ništa. Jako mi je sumnjiva ova situacija, Milane, morat ću posebnim okom i sa posebnim predostrožnostima da pogledam o čemu se ovo radi. To si bio na Roštilju, to se desilo. E, upravo to, ako se čak i to desilo. Čak mi je i Miće napomenuo, kada sam se vratio sa Roštilja i Snikersa, kaže, pazi se, Demiro će krenuti u akciju. Evo, sad ću ja da obrazložim kako treba. Ajde. Vidi, znaš kako. Okej, Pele, okej, ljudi, slušamo samo Damira. Kada je njemu bilo teško, ja sam pio tu za njega, znaš. Da sam ja nešto ljubomoran, razumiješ da sam ja neki... Sad će ti moj protivnik zbog Mije, brate moj. Nemoj tako. O, Bože. Nemoj tako. Ajde, dobro. Ne delim ja devojke. Možda tuk sebe delim, da znaš nešto. Možda tuk sebe delim. Svaki put išao za njim kad je on imao njegove nervne slomove, Damiro je svaki put išao za njim i smiravao ga i utišavao ga i šeđao s njim i vidio je li sve okej, nije šteo da ga napušta. Milane, sačekaj, ti valjda mene treba da braniš ili njega? Pa Demiro je... Ja ne branim nikogo u situaciju. A što bi tebe branila kad ti ispuhan kondom u razvoju? Ja samo govorim realno šta se dešavao. Da nisi ti Mija možda poređena? Demiro je svaki put išao za njim. Da nisi možda poređena zbog mene. Ona je sad moja djevojka, prestani. Sad je na moju stranu. Dobro, dobro. Naravno se vidi. Ja imam iskrene emocije prema djevojci. Ukoliko hoćete da me povredite, ukoliko mi ja hoćeš to da mi uradiš sa mojim bivšim najboljim prijateljem, gospodinom Zilantom, kako kažeš, ja ti se zahvaljujem, ali mislim da to nije u redu. Ajde, prvo ćemo pustiti gospodina kondoma, autonskom kondoma, nek ispriča svoje, pa nešto prekida. Tu nema problema, redan. Svaka čast, rado. Joj, brate mili, boli me i glava kad ga vidim, života mi moja. Pa dobro. Znaš kako, možda djeluje da sam nešto ljubomoran, zato što... Ova, a za crvene, ja, su ti crvene, bre. Jesu. Pa ja, kad tebe vidim burazeru, znači, eksplodirao bi. Sredio sam ti papire, nemoj da se sekiraš dok sam bio na odsutku. Važi. Joj, atomski kondom. Ajde, tu sam još jedan obezbedio ti dam odmah, organizuo sam akciju. Ustrać ti ja, neću ga popišati. Sve sam organizio. Neću ti ga popišati sljedeći put, da plaćeš, nego ću ti ga ustrati i ubulju ti ga za val. Pa nisam znao da nema, da sam znao ja bi mu poklonio. Ali posle sam saznao da idemo potreba nazijel, sad ću dva da mu poklonim. Mihić. Mihić. Niko nije uspio da ga utrpa u zatvor. To samo neki posebni ljudi. Sa strane, puste njih dvojicu ljudi. Nemojte praviti od čoveka ovde. Puste njih dvojicu svađaj. Pa ne daj njemu da priču. Ne znam šta je taj gledalac vidio. Znači, ja sam, kad mu je bilo najteže,
Tu je plakao na ovim stepenicama, ja sam mu prilazio kad su ga svi jebabali u zdrav mozak, u stvari, skontao sam i zašto su ga... Zašto? Pa zato što čovjek nije normalan. Bukvalno, života mi mogu. Ja sam u jabuku jednom isto donio, rekao, smiri se čovječe, nemoj tako burno da reaguješ, pa ga odveo tamo, onda dok, rekao, sjedi tu, malo razmisli o svemu, dođi sebi, razumiješ, onda tamo u rajskom vrtu, otišao čovjek, hoće sve da razvaljuje, to nije niko ovdje vidio, razumiješ, samo sam ja gledao. Čovjek je, znači, hoće da bježi, hoće kući, meni je dosta ovog, meni je 50 ljudi napada. Jedne prilike dobro, baš... Dobro, i ti si te da bježi. Ja sam bježio, ja sam bio budala. A jao, kakvog sam ja prijatelja imao. Eto, 3 godine mi uzelo da to shvatim. Milane, pored ovakvih prijatelja, meni neprijatelj ne treba. Stvari koje sam trebao da ispoštujem prije 3 godine. Jedne prilike smo ja i Mića baš sjedili tu i pitamo mi Mića, koji su to 50 ljudi koji tebe napadaju, čovječe? Svi ga napadaju. Pa daj, čovječe, mi smo nabraje. Napadate čim se okrene, pričate s njim lepo, čim okrene leđa, posmevate mu se svi pa i smete se i sad da nabrajem redu. A sačka, mi smo uspjeli, ja i Mića da nabrajemo... Pa sad ti je Karić rekao da mu kažeš da, on, da je Mija tvoja devojka. Ma pusti, to je zajebancija. Ko je moja devojka, ja i Mija se gotivimo. Svako je šalima pola istine, molim vas, teorija vjerojatnoće. Istina je da te nabijem na kurac. Tako kakva, eto. Jel može to? Znači Bože. Isto tako kao što vi kažete sprde njega, tako sprde i tebe. Milane, ja ću njemu sve da oprostim. Ja meni nije samo bila, nemoj tako da razmišljam. Meni nije bila u biti da ga zajebajem, nije, da ga sprde. Nije, zajebao me, niti ja njega. Sam, zajebaje sa ne, nama ne, svima. Ne. On se, znači, ima fokus ne samo na jednu osobu, dvije, tri, četiri, pet. U njega je, ako ne uspijeva sa tih, evo recimo ovi petoro ovdje, onda krene sa ovi petoro. Ako ne može s njima, onda krene sa ovi petoro. Da li on nikoga radi na prvi? I stvara čovjek žrtvu od sebe, razumiješ li? Ja ti se izvinjam da mi jednog putem, prijatelja ili dva putumačio. Prijatelja tu što ima u kući, koji ga tješe isto ko što sam ja tješio, ispao sam velika budala, dođem i tješim ga i govorim pusti se, smiri se i tako dalje, razumiješ? Sve dok nije došlo do toga da on čovjek ovdje kad je pogriješio tamo u diskoteci napustio sastanak, gdje, a taj sastanak ovisi o našem budžetu. Ja sam opet došao tu i rekao, koji ti kurac čovječe? Ti normalan čovječe. On ne zna da sam ja to odradio, pa ti si kako odradio, bi izazvao njegovu reakciju. Uvijek, vidiš, a šta si rekao? Aj, ja opet to ponovim. Ti ne znaš da sam ja to odradio kako bi ja izazvao vašu reakciju na kontrareakciju. A reci, a to ćete tek sutra da vidite. Ti ni ne znaš, tvoj ti ni ne znaš koji je zadatak bio moj kada koji sam malo je tvoj pre sačekao ti. Neću, koji je tvoj zadatak? Reci, od velikog šefa. Ovako. Pa daj, čovječe, ti nisi normalan. Vidi ga. Danas leti, hoće Milane, da me ubije. Milane, mogu li kažem nešto, molim se. Danas leti čovjek hoće da me ubije. Posle dolazi tu ispred pa, vrata i meni se izvinjava ko i govori bananu da se okrisno. Pa dobro, ljudski. Pa to je psihopatski. Mislio sam preko Bugarske, ja sam odlučio preko Mađarske. I ti se ovdje mesute... Milane, da vam kažem nešto, Milane, molim vas. Ti mu rekao pravo, čovjek pružio mu ruku. On priča non stop. Ja, znaš kakav ću ja biti? Za njega je to rekao. Ne, za tebe. Ja sam mislio da ga pošaljem kad sam malo presređivao papire preko Bugarske, sad moram preko Mađarske da ga ponižavate mesto prvi među svima ovdje. Nisam ga ponižavao. Ne, ja ću biti uvijek korektan i uvijek ću reći onako kako je. Tiše za drugari! To za čarape i za jebancija, to ja, mene to boli. Briga. Što tiče ovo... Milane, molim vas, da li je završio? Ne ide mu dobro srpski jezik pa pokušava da... Odlično ovo priča. Vežba, uči u kampovima ovim našim, ali ja ne znam da li... Jesi... Ali vrlo tebi dobro ide, vidi. Vidiš, ova kuća kompletna ti se smije. Pa tebi se smije! Tebi se smije! Ajde, sedi dole. Zašto da kažem nešto, Milane, molim vas? Zašto? 7 dana, burazer, moj... Pomoći ću mu maksimalno, vidim da mu je potrebna pomoć, nemoj da brinete. Osjećam se kao što sam i duh, 3 duksa. Mislio sam 1, 2, sad ću 3, nema problema. Ali poenta priče, da se vratimo na moj zadatak, pošto ga to jako brine, mi ju ti dajem isto, sve ti dajem, sve ti potkajam. Za drugari! Sve moje, tvoje, nemoj da brineš. A sutra ćeš da plaćeš. I da, ovaj, i da od sebe pravi žrtvu. Čekaj, sačekam se. To ti je bez veze. I onda nasrće tako i hoće da se bije. Pa danas te nisu bez veze. Pa pao si kao skoro od banane malo prije, pa iz ovako. Šta se desilo? Ja kad sam krenuo na tebe. Hoćeš sad opet krenuo na tebe? Ajde, šop. Nema potrebe. Pa neću, ajde. Pa ajde, krenu. Nema potrebe. Nema potrebe to da radim. Hoću napolje, pa se vrati za 2 minuta. Sad čekajte, mogu? Na šta? Ovaj, ja hoću samo nešto da ti ovaj, od srca, od srca ovaj, dam. Pošto sam usredio papire, prvenstveno molim vas, papire sam usredio, dukseva sam usredio, mislio sam preko Bugarske da ga odvedemo
sa svim mojim njegovim prijateljima, ali sam odlučio sada preko mojih konekcija da to bude preko Mađarske i evo ti za džeparac, molim te. Da imaš za put da imaš, molim te, nemoj da se sekiraš. Ja neću biti klošar, pa bacat ove pare. Nemoj. Neću biti klošar, bacat ove pare. To ti je za cigare i pljuge, pošto sto stop trajiš cigare da imaš da kupiš. Nama je bitno 10 dinara, klošarčino, jedna klošarska. Taj gledalac, ne znam šta je vidio, niti me boli kurac. Milane, mogu li da odgovorim, evo, pošto ne dozvoljao, naravno. Života mi mogu. Završa, Damiro, mogu li kaži. Evo, pokup svoje pare. Pokup svoje pare. Kondomu, probušeni kondom. Popuši. Mogu li odgovorim samo njemu na pitanje? Mi smo transport služba, tako da smo mi prevoz naplatili. Tako je, evo, organizovali smo i ekspres prevoz. Ekspres prevoz. Direktno imaš od Šimanovca, ne moraš od Sava centra tamo i kod... Vadite, gde ona je autobuske stanice, ja sam se trudio sa autobuske stanice, imaš od Šimanovca. Mogu biti azilant, mogu i da ne pričam naš dobro, jer sam živio cijeli život u Švedskoj. I, ali, nikad ne mogu biti peder. Razumiješ ko ti? Pa ne mogu burazeru. Ubraj, sad udaraj, gde boli. Ja šetam sa Markom burazeru, ti gledaš ovako i ovi neki pogledi. Ovo su neosmogni, ja ne uči uslušam. Burazeru, znam da ti hoćeš da olakšaš dušu sad na meni. Ali ne ide. Mene ne možeš isprovocirat koja tebe je danas. Nemoj da se sekiraš i mi ako treba. Ja ako želim da te isprovociram, sad ćeš opet ići u zatvor. Si krenuo, ti si sljedeći motivator, da znaš samo tebe. 100%. Tako, da mu odgovorim za to, Milane, molim vas. Pošto ne znaš šta znači motivacija, šta znači biti zadatak, ili ti šta znači da koliko je linija tanka između inspiracije, motivacije i provokacije. Daću ti čist primjer, molim te, pošto priča da sam promašio temu. Malo pre kada je bila situacija između Marka i Sandre, šta sam ja radio? Ja sam radio provokaciju koja se završila inspiracijom, dao sam neku motivaciju da uradi nešto. Pošto oni to ne razumeju. Oni ne razumeju koliko je tanka linija između nekih stvari. Ja moram da im nacrtam. Ja bih predložio da sljedeći zadatak bude crtanje. Ako može da bude crtanje, neko ja sam prvi koji će crtati. Govori čovjek. Dođeš u zadrugu i trebaš da crtaš ljudima kako trebaju da se ponašaju, šta da priče. Pa ti ne možeš da zaključiš. Pa nemaš, ne poznaš srpski jezik i kulturu. Pa ti nisi normalno. To da razumemo. Ja ne trebam puno riječi da znam. Samo mogu da ti nisi normalno. Naravno, hvala lepo. U Nemcu se Bogom nisi normalno. Pa, koliko je sada? 2:10. Koliko ste rekli transport da pokreće? Oko 5:20. 5:20, krećete, otići ću da vas pošaljem, da vas srećan put poželim. Svaka čas, Mihiću. Svaka čas, Mihiću. Okej, ajmo dalje. Idemo dalje, pitanje za malo.